Koji su to golubovi, kod kojih golubara koji su okrenuli kavez, od kojih potiče to tvoje ozbiljnije golubarstvo? Pa evo sad ću vam reći iskreno, 1997. godine sam ja došao igrom slučaja do jednog goluba koji je bio Šinterov kobran. Kupio sam ga od Mileta Trgovca, koje Mileta Trgovac je dobio mu prijatelja na parenje, pa sam on to kupio, pa sam ja otkupio od njega. Tada sam sve isto golube sklonio, pobio i ostalo je dve ženke koje sam pario na njega. To je bila jedna Jovice Mavijanka, Jovice Gice i jedna tekirka iz sobe, koju sam držao ceo par u sobi i napravio tu ženkicu. Znači, te dve ženke i taj mužjak su krenuli 1997. godine. Međutim, 1998. godine, to je iskreno i neću da krijem, meni je Nikola Sandulović podbacio tu neke, odranjivo sam mu neke mlade jaja i tako, podbacio kod mene i tu je ostao jedan par jaja. Taj par jaja je bio od Ćope, preko tih najboljih goluba, preko Mileta Trgovca i Ćetka. To su golubovi od tog para, Belodupete i tog Ćope. Do tada sam imao recimo te dve ženke i tog mužjaka koji su golubi letili to od 8 do 11. Pošteno, krug, vis, stil, sve su imali ekstra. Tada sam uzeo od tih par jaja, sam ostavio brata i sestru, popario među sobom direktno, to sam prvi puta da uradio, i dobio dva mužjaka, Mavijana i Mavijanku. Od tog para sam izveo 4, jednu Barku, jednu Beloperu dvojku i jednu trojku Mavijanku i Mavijana. Mavijan nije bio nešto, a dve ženke sve sam terao, pa sam dve te fenomenke, Beloperu dvojku i Barku, vratio na ove golubove prešle, na te sečene golubove iz leta. Znači, opet sam ostavio dva para iz leta, koji su mi dalje napravili vrhunske golubove. Znači, to je osnov mog golubarstva. Znači, te dve ženke, ta Gicina, ta Mavijanka, tekirka, taj Mavijan i posle taj par jaja što sam dobio od tog Ćope. Znači, taj Ćope je po meni jedan od najboljih goluba koji je prošao u moj kavez. Tad sam od 1997. godine počeo sam, u 1998. sam napravio 6 rezultata uzastopce sa 20 golubova. I hoću da naglasim to da nikada nisam imao više od 8 do 10 pari golubova u priplodu. I više od 25 terača, juniora ili seniora. Znači, ne kažem ja da ne izvedem više, ali toliko i selektiram da ostane za sledeću godinu 25. Koji su to golubovi, koje su to linije koje si selekcijom napravio, s kime možeš da se pohvališ? Pa, recimo, linije, to su te linija zlatnih alki, to su dobijene, zlatne alke su dobijene od šampiona, koje sam kupio malo jednu ženkicu od Mileta Trgovca za 100 maraka u ono vreme, to je bila jedna marička parena na pecka. Ta ženka parena na sina od tih golubova, dobio sam šampiona. Šampion je bio najbolji golub kojeg sam imao za 3 godine za stopce. To je golub koji letao 10-12 sati, ali doktorski, na petopara, znači što kažu golubari u čašu silazio. Taj mi je bio polazna osnova, on paren, sa jednom ćerkom, opet od tog brata i sestre, tom trojkom Mavijankom, dobijeni su zlatne alke. Majka zlatnih alke. Majka mala beloperasta, isto terana, letela kao juniorka i kao seniorka, letela je vrhunski, znači mala ženka ubodena, ta je letela fantazija. Letela je kao juniorka 9 i nešto, 10 i nešto i kao seniorka sve docifrela. Pa sam nju posle pario sa najboljim mužjakom, juniorom iz te godine, koji je bio opet od njene sestre Belopere, Mavijanke, koja je bila uparena na polu opet kobrana, pa sam ta dva goluba upario i dobio zlatne alke. To je, mislim, i najbolji par koji sam ikada napravio. To je bilo koje godine? To je bilo 1999. 2000. godine. Od tada je počeo moj nagli uspeh. Znači, kad sam to uradio, kad sam tu skockao jedan od 4 para 5, tad sam počeo da pravim dobre rezultate, juniorski, seniorski i sve sam napredao svake godine. Recimo, te zlatne alke, hoću da napravim da sam, recimo, od tog para, znači i njihovi roditelji su terani, i majke, i stričevi, svi. Znači, te zlatne alke su mi napravile, recimo sa zlatnu alku, levokrilu Mavijanku iz 2 leta, 12,5 sati, što je tada bilo san, ona je imala zlatnu alku, znači, najteže uzeti iz 2 leta. Ona imala 12,5 i 10,5 sati, tada u ono vreme. Pa sam imao jednu sestru njene sledeće godine, koja je letela 11,5 sati nečupano pile za Srbiju, koja je bila tada najduži letač. Pa sam imao Mavijana 77-icu, koja je legenda po meni, najbolji golub, to sad slobodno sve da kažem, neprepotentno, da je možda najbolji golub u mojoj karijeri koju sam imao. Ta 77-ica je golub mašina bio. Taj je, recimo, letao 9 rezultata, od toga 7 dvocifreno, a silazio je, recimo, koliko je treba. Na 13, većinom je leteo savezne utakmice. Ja sam većinom terao savezne, malo društveni.
77. je bio jedan ekstremni golub koji je zaslužio da dugo vremena ostane kod malog Ivana, a verovatno ću uzeti ja kasnije da ga parim do kraja sezone. Zašto? Zato što je to, on je obeležio jedno 3 godine mog golubarstva, oduševljava me svojim stilom leta, svojim čistinom leta, čistoćom leta i dužinom leta. A pogotovo što je genetski izuzetno kvalitetan golub. On je sada u jednom pastu sistemu kod malog Ivana gde ima poseban svoj boks od 2 metra, lepo skockano, uslovi su izuzetni. Znači, tamo je u pastu sistemu, pari se samo na vrhunske ženke 3, koje su, znači to je 13. je njegova polućerka, to je jedna mala ženkica, malenka špicasta, 84. mog letača, koji je bio fenomen kao letač, 3 godine leta sve dvocifrene rezultate, od 10,5 do 1, znači imao je uzastopce 7-8 dvocifrenih rezultata. Bio je mašina. Znači njegovom ćerkom i treća ženka je jedna mala špicasta malenka koja je opet od 3 zlatne alke od 10 i zlatne alke direktno. To su 3 ženke. Sada ga Ivan, u početku je bio sa te 3 ženke, tu je terano 12 pilića i 7 malenkicom koje je dobio od Perice iz Milanovca. Znači, to su 4 ženke sa koje je poterao 12 pilića, piskavčeta, koji su 4. i 5. let uhvatili jato i koji su leteli na južni vetar od 4 do 6 metra po 6-7 sati. Ispravno. Znači, izuzetan genetski golub, koji će, ja verujem da će tek da napravi, da će tek da se vidi njegova vrednost i kvalitet za jednu godinu dana. Da, eto, to je recimo taj 77. o kome bi, eto, završio sada, a mislim da će on svoje dokazati tek narednih godina. Pomenuo si Mamijana 77. Kakva je njegova sudbina, gde se nalazi? Evo ovako, sudbina mu je bila da se vrati ponovo kod mog jednog malog juniora, malog Ivana iz Mokrog Luka Milića. On je bio on je bio prodat u Katun kod Saše, pa je ovaj moj drugar, da, pa je onda, zamenili smo neki par, kupio mi jedan par, pa posle sam nije odgovarao, pa sam ja zamenio, tražio mi taj par, pa sam ja dao. Međutim, moj drugar Vlada, koji se ne takmiče, izuzetno ima čip i dobar je golubar, ima nos za goluba, on da mojih 5,5 pari da ga vrati nazad. On izabere 5,5 pari i vrati 77. Mavijana kod tog mog drugara tu blizu mene, Vlade Jagodinca. E sad, pošto ja sam znao da, ja sam rekao, taj golub ne sme da ode od nas 3-4 drugara, Petro, koji se družimo, i vidim da su, i taj mali Milić je isto strašan, Ivan takmičar, za 3 godine uspeo, ima možda ko niko do sada, nije ovo reklama, nego istina, znači za 3 godine je on krenuo od tih mojih i pobratimih golubova i napravio za 3 godine sve zlatne alke, što je nekada sanjao neko na 14,5 satima zlatnu alku seniora, na 12,35 juniora, znači svake godine po 2 zlatne alke ima, od tih upravo zlatnih alki, većinom, sečeni malo sa ovim drugim golubom. Ovo je moj golub koga najviše volim, a volim ga zato što dobro leti i što me sluša. Pre leta, pre nego što treba da leti, pa prethodno večer dajem mu vode i onda mu ja kažem: ti moraš da letiš do tog i tog vremena. I on mi tada silazi. Tačno na vreme. Razlika je možda u pola sata, ali mi stiže. Tačno na vreme, silazi ima mnogo dobar, golubari ga voli koji ja. I zovem ga Debe, to je moj bud. Pošto sam i ja Ima 4-5 dvocifrena. Ima 4-5 dvocifrena. Mavijan desetka, najbolji letač ove godine, koji je uzeo 2 zlatne alke, letao je od 12,10 do 13,5 sati za kup šampiona. I dva leta ima 12,29, otac mu isto dvocifren 2 puta leteo i braća 2 puta dvocifreno. Golub iz leta 2 godine kao junior ima 12,10, ubedljivo najbolji letač ove godine. To je Mavijan desetka, izveden od nosonje i špileraste. Ovo je Mavijan 77-ica, izvedeno od para koji su sve bacili zlatne alke. Od 5 golova koje sam terao, 4 su imali zlatne alke. Mavijan 77-ica ima 8 ili 9 rezultata, od toga 5 dvocifrenih, od 10,5 do 14 časova. 13,58 je najveći rezultat. Inače, vrhunski golub kao letač, dobar silatač i izuzetan krugima i silac. Genetski izuzetan dobar golub priplodnjak. Ove godine mi najbolje juniorka letao od njega, koja je konstantno bila preko 11 časova.